Evo ovde je mi slika Mihalkova, on je često dolazio u Rasputin. Ovo je Brando pijan, posle srčanog udara. Evo ovde Jacques Chirac je potpisao. Tu piše Jacques Chirac, da. I šta piše? I piše da, da su mu rekli da ja zaslužujem da dobijem francusko državljanstvo. Gledajte nas u nedelju ekskluzivno Mira Denja Polak.